Ćao devojke, za danas sam spremila tutorial za ovaj make-up look. Radi se o nekim bronzano-zlatnim očima i crvenim usnama. Nadam se da nije komplikovano i mislim da neće trajati dugo, tako da ukoliko vas zanima nastavite da gledate. I krećem s tutorialom, čitavo lice mi je već završeno, jedno oko sam uradila, drugo ćemo raditi sada. Nanela sam korektor i setovala ga čisto da mogu lakše da očistim čestice senke koje me budu padale, budući da ova Anastasijina paleta ima dosta fallouta, odnosno dosta se trusi. Počet ću sa jednom šimerastom kremastom senkom, u pitanju je Max Factor Excess Shimmer u nijansi 25. I onem ga ovako. I nju ću naliti preko čitavog kapka. Odnosno, ona je ovako nešto između gela i pene. Fokusirat ću se na kapak pa ću ostatak ublendati u pregib. Ona je sama po sebi jako lepa, tako da ja često i samostalno nosim. Zatim ću preći na pregib, koristit ću ove dve nijanse. I njih ću navesti izoliran četkicom 228 u pregib. Zatim ću preći na brown nijansu, u pitanju je ova Cypress Amber, ova tamna čokoladna brown, i nju ću naliti nešto preciznijom olovkom u spoljašnje boje. Zatim ćemo preći na kapak gdje ću koristiti ovaj pigment od L'Oreala. U pitanju je nijansa Sahara Treasure. Pohlopac izgleda ovako, a pigment izgleda ovako i njega ću navesti prstom na kapak. Ovako izgleda na koži, jako se lepo snija. Zatim ću staviti maskaru na gornje trepavice. Koristit ću L'Oreal Mega Volume Black Sunset Miss Hippie. Jako mi se sviđa ova maskara. Vidjela sam kod Jovane sa kanala Milicina mama, ili Miličina mama. Njen kanal se zove Milicina mama, zato uvek tako i govorim. Da je stavila da ova maskara podsjeća jako na Too Faced Better Than Sex. Međutim, ja ne znam da li sam je ovo uzela zbog toga što je ova neko izdanje Black Sunset, pa je malo drugačija četkica, ili je to ta na koju ona mislila. Uglavnom, mene ne podsjeća na tu, ali mi je stvarno odlična, malo je vlažnija nego što bih ja želela da bude, ali kad se bude malo sasušila, bit će mi još bolja. Dok se ovo osuši, ja ću naneti highlight ispod obrve i za to ću koristiti nijansu Tempera, to je ova najsvetlija mat nijansa. To je to, vidite. Ovo sam želela da probam, dakle čak možete sa ovom senkom i da definišete izgled senke. Odlično su pigmentovane. Zatim ćemo, dok se maskara osuši, da bismo nalepili trepavice, završiti donji kapak. Koristit ću Smudger, krasnatu četkicu, i naneću istu Cypress Amber čokoladnu nijansu na ceo donji kapak.
Zatim ću naneti u vodenu liniju crni kreon, koristim neki LOV, Best Dressed se zove. I to ćemo se ponovo izblendati. S ovom istom četkicom samo koristim ono što je ostalo u njoj. Zatim ću malo pufnastijom četkicom naneti nijansu Burnt Orange i izblendati ovu brown još više. I potom ću uzeti jednu precizniju četkicu, a to bi bila, samo da pronađem, to bi bila 238 od Zoeve. I naneću ovaj pigment samo u unutrašnji deo donjeg kapka. To je to. Zatim ću kao highlight u unutrašnjim uglovima očiju koristiti Kolistarovu senku koju uvek koristim. I koristit ću pencil brush od Zoeve. To je to. Zatim ćemo naneti maskaru na donje trepavice i potom ću da nanesem veštačke trepavice. Ne znam da vi uspojete da vidite koliko je ovo meni izvuklo donje trepavice, nenormalno. Odlična maskara, stvarno sam jako zadovoljna. Zatim ću naneti veštačke trepavice, ali sam odlučila da ovoga puta, pošto želim malo efektniji izgled, da ne nanosim one ogromne trepavice iz jednog dela, odnosno na traci, već ću koristiti ove pojedinačne. Tako da ću ja sipati malu količinu ovog duo providnog lepka za individualne trepavice i pokazat ću vam kako se one nanose, vrlo je jednostavno. Zatim ću koristiti ovu špicastu pincetu. Važno je da vam pinceta bude jako čista, inače će se trepavice lepiti za nju i nećete prosto moći da ih lepo zalepite. Dakle, okrenem naopako ovu plastiku gde se nalaze trepavice i krećemo od najkraćih. Ovde su podeljene kratke, srednje i dugačke. Dakle, krećemo od kratkih. Ovako, da vidim samo gde sam lepak stavila. Tako umočem u lepak i nanosim. Najlakše će vam biti kada sami sebi nanosite da zažmurite i da u predelu između dve trepavice zalepite ovu veštačku. I završila sam sa trepavicama, evo kako izgledaju na kraju. Meni se jako dopada. Sad ćemo preći na usne i koristit ću prvo crveni karmel. Koristit ću kombinaciju ove dve stvari. U pitanju je Kikova olovka u nijansi 03. Potom ću staviti The Balm mat tečni karmel u nijansi Loyal.
bilo to. Evo kako se izgleda.